Skica za ubistvo po uzoru na video igrice ili horror filmove. Maloletni Kosta K. navodno je nacrtao šemu iz video igrice po kojoj je ubio 8 vršnjaka i radnika obezbeđenja. Mediji prenose da je igrao Fortnite i GTA među tinejdžerima poznatije kao pucačine. I da li je moguće da je video igrica sama po sebi bila okidač da 13-godišnjak posegne za oružjem i ubije 9, rani 6 dece i jednog nastavnika? Ili je skup više činilaca doprineo nezapamćenoj tragediji u prestižnoj beogradskoj školi? I da li i koliko često roditelji žmure na to da njihovo dete ima psihički problem? Koliko se uopšte roditelji danas zaista bave decom, to je tema o kojoj pričamo celog jutra. Dakle, kako te video igrice utiču uopšte na razvoj psihe tinejdžera? Da li roditelji znaju šta im deca rade na društvenim mrežama? Kakve su nam škole? Šta se desilo sa autoritetom nastavnika? Eto, to su sve teme koje smo nekako zagrebali ovoga jutra. U goste smo pozvali sada doktorku Katarinu Crnić, ona je psihijatra iz Centra za mlade specijalne bolnice zavisnosti u Drajzerovoj, i Gordanu Plemić, ona je direktorka udruženja Roditelj. Tu je i Milorad Dašić, profesor srpskog jezika u 9. Beogradskoj gimnaziji. Hvala vam mnogo što ste ovoga prepodneva sa nama. I evo, kako je moguće, i juče smo pričali i jutros pričamo, kako je moguće da jedno ovako uzorno dete počini ovakav zločin? Da, ko ćete, evo? Evo, možete vi. Prosto, ne znamo dakle da počnemo od ovih svih pitanja, i nekako prosto povezano sa video igricama jeste možda jedan mali deo problema u kome se nalazi ovaj dečak i u kome se nalazi ova porodica. Tako da svakako... Ali jeste mali deo. Dakle, mi ćemo sada... Mi tražimo krivca. Znate kako to ide. Kad kažem mi, mislim društvo, mediji i tako dalje. Neko će tražiti političkog krivca, neko će tražiti krivca u medijima, neko u društvu, neko u porodici. Svako će ga negde naći. Ali kada kažemo da je nešto urađeno po uzoru na video igrice, onda juče razgovarajući sa tinejdžerima smo shvatili da je to šema koja je stvarno precrtana iz te GTA igrice. Da postoji jedna tesna spona. Danas smo shvatili, razgovarajući sa našom sagovornicom koja je oružar, da je on išao na terene za... Soft Air. Airsoft, tako je. Dakle, to je igra neka koja je kao... Simulacija vojne vežbe, kao da ratuje na terenu. Dakle, on koristi to oružje koje nije pravo da na poligonu, tamo je išao zajedno sa svojim ocem, ne postoji starosna granica, osim što nemaju odela za decu manju od, ne znam, 10 godina. Jasno je da je on bio u tim simulacijama i prosto su one samo bile simulacije i prosto su mu servirane. E sada, da li to negde je prosto okidač ili je nešto što je zaokruženo, jel da, ovim činom, prosto ostaje stvarno na stručnicima dalje da procenjuju, jer ne možemo se uopšte... Da postoji zavisnost. Dakle, ako smo 2018. godine, ako je Svetska zdravstvena organizacija klasifikovala zavisnost od video igrica kao bolest. Dakle, potvrđeno je da na izgled sve to bezazleno, video igrice bezazlene, da i te kako utiču na psihu deteta. Jel utiču dovoljno da je promene? To je moje pitanje. Postoji, naravno, mora da postoji vulnerabilnost. Da bi onda ta igrica, nadodata na tu vulnerabilnost postojeću, nešto promenila u funkcionisanju deteta. I moramo da primetimo pad funkcionalnosti, e onda možemo da kažemo da je nekako ta igrica preuzela, jel da, sve ove druge... A ko mora tu ranjivost da prepozna? Sad kad ste rekli, ko mora da prepozna, ko je ovde trebalo da prepozna tu ranjivost ovog dečaka i da ga ne vodi ni u streljanu, ni na softver, ni na, ne znam, gde sve... Njegovo odrastanje trebalo da se prati, i sazrevanje i njegova interesovanja su trebala da budu prosto malo bolje sagledana od strane svih koga su ga pratili. A gde ćete bolje dete za primer?
škola petice, a hoće astrofiziku. To su samo spoljne, one spoljne slike koje mi vidimo i vrlo često reagujemo na te spoljne slike, možda i kao roditelji i kao stručnjaci koji rade u školama i lekari i tako dalje. I u suštini onako ne poznajemo dovoljno ni svoje dete, ni svog učenika, ni ne znam komšiju. To je, mislim, jedan veliki problem. Ali u pravu, Drago, kad bismo uzeli papir, izveštaj tog deteta, to je... Dobro, ali mi generalno ne znamo kako se on osjeća. To što on ima sve petice, što je on miran, što je on poslušan, ne znači da je on u redu i da je njegova duša u redu, kako bih rekla. I sada je tu velika, velika stvar i odgovornost, naravno, i na roditeljima, i na školi, na ljudima koji su bili u svakodnevnom kontaktu sa detetom, ne samo sa njim, nego sa bilo kojim detetom. Ali dobro, ajde sad realno da pričamo i da mi baš budete isti. Realno, da, ja pričam najrealnije. Da li je ovdje došlo do okretanja glave, zatvaranja očiju ili zaista niko nije prepoznao? Ja to ne mogu da kažem u ovom slučaju kako je to izgledalo, ne poznajem ni dete, ni školu, ni porodicu, nikoga ne mogu da kažem šta se tu desilo. Ali ono što hoću da kažem kao roditelj... A evo, je li bi vama bilo nešto i kao roditelju, izvinite, kao stručnjaku, je li bi vam bilo nešto sumnjivo? Imate dete tih godina, fenomenalno u školi, petice, van nastavne aktivnosti, nikad bolje. Zamislite, dede, ja nisam znao s 13 godina šta je astrofizika, on zna da će da bude astrofizičar. Vi imate jednog genijalca, ali s druge strane, kako ne primetite, evo malo pre gospođa Lajović rekla, kako ne primetite da taj dečak nema najboljeg druga. Tri druga, četiri druga. U tome i jeste stvar što negde mi kao roditelji, ali mislim da možda nemamo svi ni kapacitet da sastavimo sve ono što nas nekako kao roditelja obavezuje da gledamo u detetu. Pa nam je nekako u društvu sada postalo važnije da ima sve petice, da je dobar primeran, nego u stvari koliko smo svesni da je njemu u tim godinama mnogo važnija socijalizacija, njegovi drugari, dobar odnos sa drugarima, nego što su mu možda i mama i tata i te ocene koje su takve. E sada to je ona druga priča gde ja mislim nekako i kao roditelj i kao neko ko radi u druženju roditelji toliko dugo je to da je potrebna podrška, da mi moramo nekako, taj deo roditeljstva, to je toliko zatvoreno, nemoj mi molim te ući u to, to je kao jedino što imam i s čemu sam ja dobar, a u tim situacijama mislim da treba da tražimo pomoć. Da svaki roditelj kada nešto primiti, nešto što ne zna, da treba da kaže da ne znam i daj da tražim pomoć. Sa druge strane, dolazimo... A što se ne traži? Je li sramota ili iz čega? Sa druge strane, dolazimo u jednu situaciju da vrlo često nas jeste sramota jer nekako taj oblak toga... Šta, kao zakazali ste kao roditelji ako ne znate odgovor na sva pitanja? Pa jeste, mi to stalno nekako komuniciramo i sam odlazak kod stručnjaka, psihologa, psihijatra, još u školi učimo da idete samo kada ste kažnjeni, kada baš niste dobri. To nam se vrlo usadi u glavu i kao odrasloj osobi nekako kako da sad pokažem da nisam dobar roditelj, ne znam, u celom okruženju. To je nešto što je kod nas vrlo onako vidljivo. To sa jedne strane, a sa druge strane imamo jako puno roditelja koji se nama javljaju u udruženje i čak kada je dete u nekom problemu, da li je nasilnik, da li je žrtva, da li samo ima neki problem, vrlo često kaže nema gde. Nema gde da se javi, da obrati, odnosno psiholozi u školi su, ne znam, nema ih dovoljno u svakoj školi, preopterećeni su nekom papirologijom, nekim vezanim stvarima koje su sve samo nisu vezane za decu i taj neki odnos, a onda sa druge strane nemamo ih više, ne znam, ni u domovima zdravlja, ni na nekim drugim mestima, ako nemate novac. Mislim, prosto to su neke stvari koje nam provejavaju. Znači šta, mnogo se iznenađujemo i sad se pravimo mnogo pametni uopšte, svi generalno, pa kako je moguće da otac nije znao da mu dete zna šifru od sefa? Pa mislim, da, moguće mislim, je, kako da kažem? Moguće je, ali je... Moguće, da. Da li se pravimo pametni kad pitamo kako je moguće da i otac i majka nisu znali da im dete pravi molotovljev koktel, 4 komada u kući? Kako je moguće da niko od njih dvoje nije znao da dete ima neki plan? Znači, on se ipak sigurno u nekom trenutku osami pa razrađuje nešto, sve što je crtao, pisao i tako dalje. Kako je moguće se zainteresujete kad vidite da nešto radiš, šta radiš? Ako već neko vreme provodi na tome. Kako je moguće, malo rekla je, izvini, rekla je i Slavica Đukić-Dejanović jutros, dete koje ima takav plan, ono promeni ponašanje.
Ja isto kao roditelj mislim da u stvari to jeste osnovna suština roditeljstva, da pratimo, upoznamo dete i svaka promjena. Čak i promjena, ja mislim, nekako preteranog veselja, radosti, vi ste stručnjak, vi ćete to bolje reći, ali svaka preterana promjena od onog iskače i od onog redovnog treba da bude alarm i trebamo da pitamo. Zato i ovim putem apelujem svaki put da trebamo da pitamo. Mi nismo sveznajući. A može li dete, naročito dete ovog uzrasta, da simulira normalnost? Razumete šta vas pitam? Razumem vas. Ako dete nešto planira, planirate, imate listu za odstrel svojih drugara, svojih vršnjaka i škole, planirate da tati ukradete pištolj, planirate da odete tamo nekoga da ubijete. Nemoguće je da u tim godinama... Nemoguće da u tim godinama vi možete toliko da prikrijete to da se ponašate kao sve u redu, idem u školu, viđam se sa drugarima i šta. Prvo mislim da nije imao neko društvo kome je mogao nekako da se obrati, koje je moglo da primeti neke promjene u tom nekom pravcu. A vamo, s druge strane, mislim da je možda skroz tokom odrastanja naučio da možda tu neku svoju emotivnost, onako što se kaže, stavlja sa strane, da ne ispoljava, da je prosto gura negde u neke svoje džepove gde su samo za njega i da on nekako nije umeo na pravi način kroz svoje odrastanje da sve to nekako sam, a izgleda da je bio sam, jer vidimo roditelji nisu nekako bili. Jel vi mislite da je moguće da ovo... Nisu bili dovoljno uključeni. Niko nije znao. Nisu bili dovoljno uključeni, sve je nekako jedna maska. Škola, to je nekako zahtev bio za njega. Znači, dolazimo do onoga što sam malo pre rekao. Videli smo, okretali smo glavu. Je li tako? Svi su nekako na osnovu tih dobrih ocena i njegovog tog pokazivanja da je sve u redu, prosto i stvarno i mislili da je sa njim sve u redu, da je on prosto sa tim zadovoljan i da to njemu isto tako kao i tim roditeljima prija. Definitivno ali nismo ja vas, bili izvinite, možeš biti dosadan sad, ali kad sam vas pitao malo pre, da li je moguće da vi pravite takav plan, sigurno kako rekoše juče, minimum mjesec dana, da li je moguće da za tih mjesec dana 13-godišnjak ne napravi ni jednu oscilaciju koja će vas udariti po glavi i reći stani da vidim šta radi, šta se dođi sedi, šta se dešava. Moguće da je on maskirao to evo sa ovim igricama. Može 13-godišnjak to da uradi. Moguće da je maskirao i nekako ulaskom u igrice, prosto i dalje i tamo razrađivao taj plan i onda smo nekako gledali on je na igrici, aha, ta njegova igrica, nismo zadovoljni s njom, ne, naravno da je ne podržavamo, tamo je neki kako sadržaj neprimeren za njega, ali je on u igrici, on je, eto, prosto tamo isto u komunikaciji sa drugima, oni tamo razgovaraju, oni prosto razmenjuju, pogotovo u tom Fortnite, oni razmenjuju informacije, razmenjuju sve što je njima... Jeste, to je interaktivna igrica. Teško, oni možda tamo pre nekako ispolje, nego... što će reći i roditeljima i negde što će pokazati ovako u ovom realitetu. Kada pričamo o školama, dakle vi kao profesor 9. Beogradske gimnazije, interesuje me ovako, pobiju se dva dečaka u školi i šta vi radite? Jel zovete policiju? Jel dolazi psiholog da uradi analizu dece pa napiše ceo izveštaj? Pazite, policiju nećemo pozvati ako se pobiju učenici naše škole. Naravno da ćemo odmah da intervenišemo u smislu odeljenski starešina je taj prvi. Dobro. Koji će, ako se moj učenik potuče, ja ću dakle prvo da obavim razgovor sa njim. Ići ćemo u PP službu. Dakle, imamo i pedagoga i psihologa. Pedagog je onda, odnosno psiholog je onda dužan da napravi izveštaj. Jeste. I ta izveštaj ostaje u školi. Jeste, ostaje. Zašto vas to pitam? Tokom celog jutra pričamo i juče ta izjava da se ovo nije desilo u okviru obrazovnog sistema, nego da se desila ta 2021. incident koji on imao sa drugim dečakom gde je rekao da uopšte ne znam zašto ga je napao, ovaj ga je laktom udario u usnu, rasekom u usnu. Postoji izveštaj psihologa, postoji izveštaj policije. Dakle, da li je to dete
da li je to procedura, a poslije ću da pređem, da se vratim samo na psihološku tu analizu, da li je to procedura koja bi bila normalna i za jednu školu? Zato sam vas to pitala. Da, jeste. Ta procedura je i predviđena. I predviđena. Da. Kada se razmišlja uopšte o deci danas, Drago je pitao malo pre jednog učitelja kako ćete danas početi čas. Da. Šta ćete vi danas da radite sa decom? Pa razgovarat ću. Dakle, to je u ovom trenutku najvažnije. Da razgovaramo o ovome i psiholozi su, mislim, u tome i saglasni da ne treba ublažavati niti negirati to što se desilo. A šta ćete reći? Koji ćete tekst? Reći ćete deco... Da, pa ne, mi treba da govorimo prvo o emocijama. Dakle, ono što u stvari i to često se ovde i govori, gleda sam i juče mnoge emisije, naučiti đake da slobodno iskažu svoju emociju. Ta emocija mora da bude, dakle, emocija straha, potresenosti, ovim što se dogodilo. Ne treba skrivati tu emociju. Emociju treba pokazati. Jeste vi uplašeni? Pa, jesam. Jesam. Razumijem vas, ja sam kao roditelj uplašen. I razočaran, pravo da vam kažem. U šta? U koga? Pa znate šta, evo i vaša emisija, mi sada svi, cela javnost, hoćemo krivca. Nećemo ga mi, nego ja kažem da se on traži. Pa traži se krivac. Zašto? Pa zato da bismo umirili našu savest i naš deo odgovornosti. Jer u ovome svako ima svoj deo odgovornosti. Dakle, i mi kao profesori, učenika, i roditelji, i mediji, i tako dalje. Svi imamo svoj deo odgovornosti. I da bi se ovo desilo što se desilo, ovo ne može da se desi preko noći. Ovo, teren za ovo, izvinite što ću tako da kažem, teren za ovo se priprema 20 godina. Kroz urušavanje celokupnog našeg društva. 30 godina se priprema teren za nešto ovako. Kroz razaranje svih institucija, kroz razaranje školstva. A ja ću da vam kažem, školstvo u ovom trenutku u Srbiji je jedna od boljih institucija, ma šta vi mislili o tome. Kada pogledamo druge institucije u našem društvu. Šta ja mislim o tome, da, to možda nikoga ni ne zanima, ali meni je, žao mi je da vi kao profesori i nastavnici niste veći autoriteti u ovom društvu za decu. Jer se danas priča o tome da mnogo vaših kolega nisu dovoljno veliki autoriteti za decu. Da koristimo izraz elitna škola. Verujte mi, meni se od toga, ja se od toga naježim. Elitna škola. A što znači to elitna škola? Ne znam šta znači. Evo, zato vam i kažem. To znači da je škola šta? U koju idu dobra deca, u koju idu situirana deca. Mislim, to je osnovna škola. Osnovna škola može da upiše bilo ko. Da vam kažem, tu ne treba da imate pojene. To je samo jedan... To, jedan ekonomski pokazatelj. Činjenica što su roditelji dece neke škole, možda finansijski i mućniji od roditelja dece neke druge škole, ne govori ništa. Ovo se desilo sticajem okolnosti u jednoj gradskoj školi koja ima određen status, u suštini jednoj od dobrih škola. Šta znači dobra škola? Dakle, dobra škola čiji učenici imaju dobra postignuća. Učenici te škole imaju odlična postignuća i što se tiče uspeha i što se tiče takmičenja i sve se to može izmeriti. To znači da imaju i dobre nastavnike? Da, imaju i dobre nastavnike. Ta škola ima dobre nastavnike. To čini jednu školu elitnu. Vidite kako su ti nastavnici, kako su odreagovali juče, koji su bili sa svojom decom, zatvorili tu decu, brinuli u tim najtežim trenucima, brinuli o toj deci. Odreagovali fantastično. Odreagovali fantastično. To treba reći. Najgore iz ove situacije, koja je katastrofa za nas, za naše društvo u celini, najgore što može da se desi je da se izgubi poverenje u školu i da pomisli da, eto, svako može u školu sutra da uđe i da nam ugrozi našu decu. A izvinite, juče je jedan čovek stao ispred pištolja i izgubio svoj život zato što je bio odgovoran i zato što je vršio svoju dužnost onako kako treba da se vrši ta dužnost. On je prvi reagovao i nažalost je tragično stradao.
a verujem da bi sutra svako od zaposlenih u školi reagovao na taj način da bi zaštitio tu decu. I kažem, najveća bi katastrofa bila da se izgubi poverenje u školu kao sistem. Ali mislite da, da je to... Da, ajde, ja znam vaše stavove zato što smo često razgovarali, ali nema mnogo profesora kao što ste vi ili ih ima? Ima. Ima? Ima. Ima. Pa izvinite, ljudi koji rade u prosveti su entuzijasti. I to često ističemo. Prosveta nije zanimanje. Profesor, nastavnik, učitelj nije zanimanje. To je poziv. Jer vi živite taj svoj poziv. I to je jedno humano i plemenito zanimanje. Kojim ne mogu, izvinite, ne mogu svi da se bave. Niti hoće da se bave. Niti hoće da se bave. I mi moramo vratiti. Ali kažem, to sada je dug proces. Ne može se ovako preko noći, da nađemo krivca, da kaznimo. Gde smo zakazali? Pa znate, sad krenuli ste ovu, ja nisam ni znao koja će biti tema, šta ćemo konkretno, o čemu ćemo razgovarati. Ali vi ste krenuli samo sa jednim segmentom. To su video igrice. A ja vas pitam, izvinite, možemo mi sada da kažemo one negativno deluju? Je li izvršeno neko istraživanje? Da li video igrice pojačavaju agresivnost kod dece? Da li je neko relevantno istraživanje radilo društvo psihologa Srbije? Da li je urađeno neko istraživanje? Na šta se pozivate? Pozivate se na subjektivni osjećaj. I ovih dana mi imamo ljude koji se pozivaju na subjektivni osjećaj. Neko će kriviti realitije. Neko će kriviti popularne serije koje za temu imaju, ne znam, kriminal i tako dalje. I smatraće da se na taj način to promoviše. Neko će kriviti muziku koju slušaju mladi. Neko će kriviti državu. Neko će kriviti sistem, državu i tako dalje. A šta treba da radimo osim da krivimo? Pa dobro, šta treba da radimo? Pa da svako iz svog domena uradi ono što je do njega. Evo recimo, mediji. Ja smatram da ne sme ni jedna slika sa mesta zločina da procuri u javnost. Zato što će to dodatno da traumatizuje i roditelje žrtava i decu koja su svedočila tome, decu koja su ranjena i tako dalje. Jedna stvar je publicitet, gledanost i tako dalje. Ali mnogi se neće sad složiti s vama, jer reći će juče, evo i Ivana Stefanović, kriminolog, koja je bila ovdje, ona je rekla, ne, juče je bilo dobro to što je svaka informacija i svaka vest izašla. Da. I što je objavljena. Jer vi kad nemate da ne date ni vez, da ne date ni sliku, vi onda ovde ostavljate veliki prostor da svako priča šta hoće. A čega smo mi željni? Granica mora da postoji neka. Čega je javnost željna? Slika mrtve dece po hodniku škole. Ne, apsolutno razumela sam. Da, znači ne treba da se pojavljuju fotografije sa lica mesta, sa mesta zločina. To je odgovornost medija velika. To ne sme da se pojavi. Mi i treba o ovome da razgovaramo. Ali da se ovaj razgovor ne završi za 3 dana koliko će biti žalost ili ovome treba raditi i imati neku dugoročnu strategiju. Ovo se ne rešava, šta, naći ćemo krivca, taj nesrećni roditelj koji je naravno odgovoran, ali dajte, molim vas, pa mi ne možemo, toliko ljudi i toliko dece menja svoje ponašanje, to je u stvari i sastavni deo odrastanja. Pa ja pratim učenike kad ih primim kao odeljenski starešina sa nepunih 15 godina pa do njihove 19. Pa znate li koliko je tu promjena za te 4 godine kod jednog deteta koje se formira do 18. 19. godine? Od onog trenutka kad izašao iz osnovne škole do trenutka kad postaje brucoš na fakultetu. I koliko tu ima i promjena u raspoloženju i sve. Naravno, vi ste postavljali pitanja i kako to neko, to sve, slažem se, mora da se prati, ali to je sastavni deo odrastanja. Znate, ne može se tako jednoznačno reći, ovaj trenira, bavi se, ide na paintball ili ne znam šta, pa to razvija agresiju. Ili pucačke, kako ih zovete, video igrice. Pa izvinite, moja generacija, mi smo 12 meseci svaki dan čistili na oružanje na odsluženju vojnog roka i živjeli sa oružjem. Pa
Dobro, ali imali ste 19-20 godina, nije isto kad imate 11. Ali imali smo i u školi predmete kada smo rastavljali i sastavljali. Pa jeste, ali dobro, mislim, slažem se, sad je, ali... Ali da vam kažem, evo, tokom celog jutra suština je da upravo ovo, vi ste sada u jednom segmentu naše emisije, ali je priča u stvari sveobuhvatna, da shvatite da nikada jedna stvar ne može da dovede do ovakve tragedije, nego je to kombinacija i okruženja, i škole, i roditelja, i video igrica, i serija, i televizija, i muzike, i tako dalje. Mnogo vam hvala što ste došli i koja će vam biti prva rečenica? Ja insistiram. Pa, mi već imamo, znači, i taj dogovor. Prvo ćemo započeti čas odavanjem pošte preminuloj deci i radniku obezbeđenja, dakle, minut ćutanja, a onda ćemo razgovarati i prvo što ću ja tražiti od svojih učenika, da iskažu svoju emociju. Tu će verovatno biti i suza i plača, ali to je prirodno. Ne treba, to prosto treba iskazati tu emociju. Jer mi imamo neki narativ društveni da je sramota plakati, da je sramota pokazati emociju. Jer živimo u takvom vremenu. A pogotovo dečaci. A pogotovo dečaci. Ne, nije sramota. Nije sramota da ni profesor, dakle, da se pojavi suza u oku nastavnika koji će o tome govoriti. Danas bi bila veća sramota da nema. Tako je. Danas bi bila veća sramota da neko ne pokaže tu emociju i šta si time dokazao? Da si... Šta? Jak? Jak. Jer, kažem, to su sve neke stvari koje se usvajaju, ali koje se usvajaju kroz dugi niz godina. To nije od juče, pa neko je par meseci igrao igricu, pa to traje, pa što je Jovana rekla, 30 godina se sprema teren za ovo. Za ovako. Hvala vam i na razgovoru i na vremenu koji ste izdvojili. Hvala vam.